Dobar dan, vi ste majka i čerka i mi smo vas spasili po tome što ste obe imale po jedan spisak. Da, da. Koliko dugo ste pripremali te spiskove? Celu nedelju smo, ono, još imamo mlađu čerku i ona je to sve aranžirala i pravila spiskove, tako da svake godine idemo na sajam i volimo da posetimo sajam. Čekajte, imate dva različita spiska ili dva ista? Dva različita, ono, mamin spisak, moj spisak, ali tu su još i tatin i sestrin deo na spisku. Odakle ste, mislim, s obzirom na to da je ponedeljak pre podnice? Iz Sremske Mitrovice smo. Ste uzeli slobodan dan sa posla ili kako? Tako. Da, mora slobodan dan ceo da se izvoji. Kažite mi šta imate otprilike na tom spisku? Pa uglavnom smo ove lagunine, upitnik je pola srca, voleti neko poput tebe, ono čovjek po imenu Uve, pa smo njegove onaj četvrti nastavak uzeli. Tako. A vi? Pa kod mene je isto malo šaroliko, leva strana druma, pertle, vodič kroz ljubavnu istoriju Beograda, prave Beograđanke, pokloni mi Pariz, dosta još toga ima. Hvala, mnogo vam hvala, srećno, uživajte.